Konferencija, kotra nješka organizovana, otvorila možljivost za upoznavanje šitskih zainteresovanih bokov s kročajami, kotri nas očekuju po pitanju regionalnog razvoju i finansijnih instrumentov. Branislav Bugarski, pokrajinski sekretar za međiregionalne sotrudnictvo i lokalnu samoupravu, vyznačil, že od prehvarkov z Evropsku uniju Vojvodina ma veljke občekovanja, bo to po jeho domanju doprinješe razvoju i decentralizaciji Srbiji. Vojvodina je tu pokazala apsolutno vrlo konstruktivnu i dominantnu ulogu. Mi smo pokazali da imamo 3 preduslova koje su potrebne. Usvojili smo program rada 2014-2020. Imamo administraciju koja je u mogućnosti da nosi taj posao i obezbedili smo finansijska sredstva za predfinansiranje i sufinansiranje projekata iz Evropske unije. Bugarski tiž vyznačil, že 87% šitskih pregraničnih projektov, kotri še odvivaju u Srbiji, realizovani u Vojvodini. I že se občekuje, že u projektoh s partnerami iz Mađarske, Rumuniji i Horvatske budzeme na raspolahanju mac veće jak 170 milioni evra.